Prošla nedelja u Pirotu je bila fantastična, u smislu da je bio pravi praznik kulture. Najveća radost, naravno, da su deca koja igraju za decu. To je posebno bilo zadovoljstvo gledati kako su se trudili. Možda moje najveće oduševljenje je bilo to da su se retko izbunili nekad na sceni. Toliko su bili ozbiljni, pokazali su jednu profesionalnost, toliko uzbuđenje koje su imali na sceni i prešlo je preko rampe da smo i mi osetili. Takođe, publika jako uživala, reagovala baš tamo gde treba. Tako da, između ostalog, i to smo gledale mi kao žiri, da vidimo šta je to, gde to publika reaguje, šta voli, šta im prija, da li je tematika dobra, da li je prilagođena uzrastu dece. Onda, naravno, da smo gledale dikciju, pokret, mizance, neka vizualna rešenja, scenografska rešenja, pametno korišćenje rekvizite na sceni i, naravno, umeće komuniciranje sa publikom. Sve su to aspekti, parametri, da kažem, kojima smo se mi upravljali kao žiri, oprostite, tako da više nije ni floskula, bilo jako teško da se vrednuju predstave samim tim što su stvarno sve bile dobre. Vrlo mi je drago zbog toga i ovo je za mene veliko iskustvo i nadam se da smo pametni da sačuvamo ovaj festival i za ubuduće. 9 predstava u takmičarskom delu i 9 nagrada. Tako da, deca su vrlo osetljiva i najranjivija, tako da smo gledale da svaku predstavu nagradimo. Ali stvarno su i zaslužile nagradu, tako da 9 kategorija, 9 oblasti, dakle za najbolju režiju, za najbolju glumu, za najbolju kolektivnu igru, za najbolju igru na sceni u smislu pokreta i plesa, najbolji dramski tekst, vidjet ćete, svaka škola je nagrađena, tako da, eto, izvolite da čujete ko su pobednici. I dodelile smo i par dodatnih priznanja za najbolje mlade glumce i za najbolje predstave u celini, one koje su se možda i najviše potrudile na ovom festivalu.